Dobar dan poštovani gledaoci i prijatelji, ja sam Nemanja Oblakovića, gospodin Slobodan Živković je moj današnji sagovornik što garantuje jednu beskompromisnu i dinamičnu emisiju. Zapratite kanal i uživajte u Slobodanovim rečima. Slobo, još jednom dobro mi je došao. Bolje te našao. Eto, uspjeli smo danas na kraju da se vidimo. Imali smo buran deo dana i ti i ja, a juče je u Srbiji dominirala jedna tema za koju uopšte ne znam nikoliko je bitna, pa bih volio da iskomentarišeš zašto je u toj meri zaokupila stanovnike Srbije i Srbe, a to je izbor za ovu pesmu Eurovizije. Opet bacanje prašine narodu u oči, mislim. Ja sam igrom slučaja pogledao ovu malu breskvicu, čini se, tako? Simpatično dete, pa i lepo peva onako. Ja nisam neki stručnjak za to, ali digla se prašina. Ja, koliko sam pročitao, negde sam zakačio da nešto Karleuša, treba li ona, pa nije, pa... I nemam pojma pravo ti kremeni koji je pobedio. Jer mi je stvarno ne interesuje. To je nešto... Europedervizije, jer tako idu tamo na... Gde su oni satanisti, tako da je, znaš... I nisam obraćao pažnju ipak toliko, ali mislim da postoji, pa evo, raspisani u tišini, ja mislim, beogradski izbori, to se i znalo da će da bude, eno vidim ova sekta, kad sam prošao pored Kalinić pijace, vidim tamo dele, masa ljudi. To je verovatno zbog toga, a i nešto je prošlo. Iza da se ne primeti, a tako uvek sve prolazi, ti znaš i sam odmah. Bacili su oni tu još neke stvari, a ovo suđenje zbog ribnikara i prolazi nešto, a novine pišu isto, vidim Kurir, postao najveći tabloid, pa i Novosti, pa i drugi, čak i Informer više bolje piše poštenije o Rusiji nego ovije, znaš, ovije, eto, uspeh, Pa vjerojatno morao da prođe taj dogovor u Tirani što su napravili, morao to da narod ne obrati pažnju. Tako da... Sad si otvorio jedno 15 tema, ali pamtim ih hronološki. Prvo je vezano još za tu pesmu Eurovizije ili Beovizije, bila teorija da tamo ne ide, ne sme ići, ništa što je srpsko i što ima neku asocijaciju ka Kosovu. A volio bih i da dodam još jedno pitanje, a to je šta misliš kako bi prošla Karleuša da nas ona predstavlja? Pa pobedila bi. Prvo, ne znam si ona da li voli muškarci ili žene. Drugo, ofarbana je. Tako imala je sve predispozicija za pobedu na Euroviziji, mislim. Tako da ne bi me iznenadilo. Čudim se da je nisu gurnuli. Pa možda hoće malo da skrajnu te ofarbane i, znaš, da puste malo ove normalnije. Normalnije, po znacima navoda. Vidim i onaj Vojaž napada ovu malu breskvicu. Ja stvarno nemam pojma, ali čujem i on je neki funjeraš, tata mu bio poznata faca, pa, a u stvari te debile forsiraju, jer oni trebaju da budu sledeća generacija koja će da vodi ovu zemlju Srbiju sa debilima koji žive u njoj. Nadam se da toga neće da dođe i da će uskoro sve ovo da se očisti i počisti, tako kaže brat Putin. Vidjet ćemo. I to ćemo posebno komentarisati, pričat ćemo kasnije, naravno, i o slobodi. Bez nje ne bi valjalo. Pomenuo si dogovor u Tirani. Zanimljivo je kako su to mediji preneli. Bilo mi je i komično, tamo se navodno raspravlja o sudbini Kosova i onda predsednik izađe sa izjavom potpuno nevezanom za to i kaže... Opšti zaključak je da su izbori u Srbiji bili legalni. To je kao da nas dvojice idemo na sajam lova i kažemo leteći tanjiri postoje, došli smo do toga. Vidiš, pa to je sve zamajavanje. Znači da nisu bili pošteni. Po meni možda i jesu, ne znam. Mislim, ne mešam se u to, ali on je garantovano dobio izbore.
Mislim, možda mi da se zavaravamo, glasaju, kaže matorci, penzioneri, ne glasaju mlađi. Glasaju jer oni znaju da će na pushing, bullying i leasing da dobiju neko radno mesto, a nemaju ništa stručno za to radno mesto. Ako imaju kupljenu diplomu, ali ta diploma ne važi, tako da mlađi mahom glasaju jer tu očekuju neke benefitete. Daj mi malo da učarimo, daj šta daš. I ne vidim razloga da on skreće, ali skreće zbog drugih stvari, što sam rekao. Evo, municija, ušao u sporazum sa njegovim bratom po seksualnoj orijentaciji. Municija ide, mi smo neutralna, ali kaže može preko nekih drugih zemalja. Pa čeka da nam Putin ovde pošalje jednu, onako termobaričnu, da se malo i mi pržimo. Tako da je stvarno to zamajavanje, jer izbori kao izbori, za mene stvarno su izbori nebitni. U stvari, za sve nas bi izbori trebalo da budu nebitni, da ne znamo ni koji predstavnik, šta nas baš briga. Ali daj ti standard dobar. Dobar standard. Mi nema nikakvih problema. Baš nekoga briga da li će da bude Kurta ili Murta, Žika, Pera, Mika, Laza, nikog to ne interesuje. Ali nema standarda. Toliko nam je dobar standard da ljudi izvršavaju samoubistva zbog nemaštine. E, to je već, to je bruka i sramota. Svih državnih službi, to je bruka i sramota. Treba li potencijalno zabraniti ove sudske izvršitelje? Ma ne da ih zabrane, sve im oduzeti u zatvor da se nabiju. Mislim, ovo što rade, stvarno mi nije jasno. Prvo, nema tu presude sudske. Oni sami udare pečat, evo, od suda i ljudi su plašeni. Moram, marš bre tamo. Marš tamo. Meni jedna, ja sam dobio presudu sa EPS-om, oktobra meseca 2022. godine. I stigne mi krajem prošle godine, dugujem ja neke pare. Probao ja stupim u kontakt, no joj, kao pazim, ono, ultimativno. Ja sam se uplašio u... Javi mi se da ti ja objasnim neke stvari. Imam ja zvaničnu presudu, za ništa ne dugujem. Ali, kome to da... Jedino kad se pojavim, htedoh ja da dođem, ja da bi uteram taj dug, da vidi kako je to. Oni otimaju. Narod se plaši. Milicija dođe, oni angažuju miliciju, platim. Pa šta mi baš briga za miliciju? Moje. Pravo je moja svojina. Niko ne sme nogom da kroče. Niko. Nemaju oni sudski nalog ili odakle ono, manipuliš. Sve to manipulacije. Ali treba ih podhitno zabraniti. Podhitno. Ima sudskih baš izvršitelja. Pa što ne pošalju njih? Ako ste legalni, pa idite legalnim putem. Ma ljudi ostaju preko noći bez imovine koji su sticali ili kupili stanove, neko ih prevario. Čekaj bre. Znači, nema uopšte... Dobro, imamo mi pravnu državu. Imamo zakone koje niko ne sprovodi. I šta imamo? Nemamo ništa. Znači, mi kao država ne postojimo, faktički. Valjda će to nešto se promeni. A vidjet ćemo s tim što promene mogu biti na gore, što ne izgleda kao preterano moguće, ali ovde se nikad ne zna. Kad smo već kod Tirane, da li se tamo uopšte diskutovalo o Kosovu i kako Zapad posmatra to pitanje? Ma kakvi diskutovao? Ko diskutovao? Tamo se oni okupili da pomognu Ukrajini. To je bila svrha toga. Ništa drugo. Apsolutno ništa drugo. A Kosmet je neotuđivi deo Srbije. Rezolucija 1244. To niko ne može da obori. Šta se zavaravi? Šta Vučić može da potpiše? Apsolutno ništa ne može da potpiše. Jer one četiri države koje su stoje iza te rezolucije, nemaju konsenzus, mora da bude jednoglasno, Rusija je protiv toga, tako da šta ima više da se raspravlja? I zašto narod se opterećuje Kosmetom? Što se opterećeš? To je naša tačka. Ja ne znam da sam pričao u prošloj emisiji ili sam rekao u live-u kod mene. Taj narod koji živi dole, svaka im čast, svi se pokupite i u Beograd, ispred predsjedništva, ispred skupštine, svi dođete, koliko vas ima, 200.000, svi dođete, svih 200.000. E, onda će se zapitamo šta i kako. A onda je Kosovo, Kosmet bez Srba, pa možemo neke stvari, tu su
Vukovi, tu su vođa, leži u zatvoru, bespotrebno, namestio ga Koštunica. Pa, da razgovaramo, prijatelj. Po kratkom postupku. Naplatiti Amerikancima odmah bonstil, iznajmljivanje na 100 godina. Ako Rusi dozvole, ako ne dozvole, pokupite se, idite. To je zanimljivo kad si pomenuo naplatu bonstila. Mi smo verovatno jedina zemlja na planeti ili u ovom našem univerzumu koja prvo nije tražila odštetu za drugi svetski rat, a nakon toga nikad nije podnela zahtev za odštetu od NATO bombardovanja i agresije. Ne, ne. Pare su dobili ovi petooktobarci. Oko 80 milijardi dolara da su potrošili, ne znam se. Meni priča Zvonimir Trajković, koji je bio savjetnik kod Slobodana Miloševića, bio mi je gost svoje vremena u emisiji, kaže, pare su dobijene, ne znam na koje načine, ali su dobijene. To završilo u džepovima tih slepaca i beskućnika po meni, kakvi oni fakultetski obrazovane osobe i gde su studirale, to niko ne zna. Oni su to pokupili, vidio si onog u pocepanim patikama i škrbavog, bez zuba i odjednom postao glavni, sad sve sređeno, nosi markirana odela, ide na letovanja, zimovanja, ima nekretnine, vlasnike nekih firmi. Koliko je njih se tu očešalo, to... Tako da to, ali za drugi svetski rat nisu nam isplatili odštetu ni za prvi svetski rat. A Francuzi su nam u zlato naplaćivali i pertlu što su nam davali. Kažu Francuzi prijatelji, koji je Francuzi bre prijatelji? Grci prijatelji, koji je Grci prijatelji? Jesu Grci Srbi, su nam prijatelji. A ovi čivuti, ovi ofarbani, kakvi nam prijatelji? I Francuzi nam nisu prijatelji. To se vidi i po ovome Peškovom njihovom... Makron. Ma da, vidi se i po njemu. On će, on preti, oni će. Pa nemaju pojma koliko za 3 minuta stiže ona raketa termobarična do Londona, do Pariza, za minut do Berlina. Šta oni imaju? Oni nemaju više oružja, oni nemaju municiju. Njih bilo ko da napadne, oni su gotovi. Sve su ugurali, a nisu počeli sa proizvodnjom. A ne mogu ni da proizvode jer zavise od ruskog gasa. I o čemu mi pričamo? Pa njih je Amerika žrtvovala. Kad oni slušaju onog dementnog, onog Bajdena, oni nisu normalni. Sad pitanje je da li hoće oni, šta je htjela Amerika, da uništi Evropu, evropsku privredu. Pa dobro ide. Pa super, pa oni, Nemačka koliko zatvorila, giganti bre koji su bili, ne rade više. Ej, alo, da razmišlja taj narod. Poljaci su pametno rade i poljoprivrednici u celoj Evropi. Šta će njima tamo žitarice, šta ja znam, povrće, voće već iz Ukrajine, kad je to sve kontaminirano. I tako? A oni moraju da svoje proizvode bacu. I zato su ustali. I moguće da jedino poljoprivrednici nešto dovolju. Moguće. A imaju podršku i Rusi. Pa sami oni zovu, bre. Pa Amerikanci zovu Putina u pomoć. Pričamo. A ovo što mediji piše, što lažu. To je zanimljivo što si pomenuo Francusku, zato što Macron se zalaže za to da francuske trupe da se bore na strani Ukrajine na samom frontu, a onda su danas počeli da se javljaju protesti u samoj Francuskoj gde Francuzi pale ukrajinske zastave. Pa, pazi, da se razumemo mi. Sve trupe iz NATO-a se nalaze u Ukrajini. Kada ih ovaj počisti tamo, ovaj pljas, nema ih, to su bili humanitarci. Pazi, majko, humanitarci. I treba da ih čisti. Treba stvarno Rusi da ih počisti. I stvarno će da ih počiste sad. Stvarno će da ih počiste. Oni su hteli da se čuvaju Kijev, jer mi smo gradili taj Kijev. Mi Srbi. Jer ima lepa arhitektura i ne znaš. Međutim, počistit će i ponovo će da izgrade. Šta se zanose, bre, koji oni imaju, nemaju ništa. Počeli namerno traže, ali tu učestvuju i najveće lige od svih su Englezi.
To su najveće ljige, ljigavci koji postoje u svetu. Kao i svi homići. A oni su latentni homići, svi. A oni najviše čačke. Ali... kaže, jedna bomba nema, kompletne Velike Britanije nema. Verovatno si čuo i za onu priču, ako su dve ribe na dnu okeana i svađaju se... Ima Engleza. Da, u blizini. Pa jest. To je tačno. Oni su, od kako su napravljeni kad u 16. veku, kad su stvoreni, oni su postavljeni najveće ljige. Pazi, tad počeli, oni prvi sa robovima su počeli. I Belci su bili čak robovi. Oni izvozili robove. Kažu, bilo ranije, nije bilo uopšte robova. Nije bilo. U istoriji nikada nije bilo robova. To što su nam servirali, to je sve laž. Cela istorija je laž. Sve, kažem, sve je počelo nakon smrti Leonarda da Vincija, alias Đorđe Branković, alias Leonardo da Vinci, Srbin, moj Smedrevac. Sve je počelo nakon njega, nakon njegove smrti. U stvari, on je kriv što je izmislio i jezike, i... a kad se stvori jezik, stvori se onda nacija, pa onda postaje narod. Tako sve nastaje prvo jezik. I onda kad su čivuti, bilo je čivut, ali napravili su isto te Grci, te Jevreji, te ovi ostali. I tad je sve počelo. Nikad bre oni nisu bili, bre mi smo bili svetska vele sila. Što su i oni Srbi po poreklu, ma to me baš briga. Što su odvojili od korena. A kakav je sad njihov status? I to je zanimljivo, oni su izašli iz Evropske unije u Brexitu i čak i s ovim suludim odlukama da Kosovo uđe kao pod nadležnost Evropske unije, Englezi nastavljaju da drže svoje trupe dole. Pa šta ćete dole ako vi niste deo Evropske unije? Interes. E, vidiš, možemo mi da pričamo o bogatstvu i mene to materijalno ne interesuje. Uopšte me ne zanima. Priprema za kataklizmu. Srbija je taj, ajde recimo, svemirski brod, kako god hoćeš. Ona se, u nultoj tačici teritorije Srbije se diže. E, svi oni žele da imaju svoje elite da budu u tom trenutku i na tom svemirskom brodu u Bonstilu. Pozadina svega toga je to. A ovo, da smo bogati, mi smo raj, mi bi bili raj na zemlji da su ljudi drugačije, da nema ovih autošovinista, ovih nevladinih organizacija, LGBT populacije. Sve je bilo super. Ali, eto, desilo se. Inače, vreme kao vreme ne postoji. Ambijent se samo promeni. To se menja. I momentum. Mi smo stvarno, ja kad pogledam ove lepote ove Srbije, pošto ja putujem često, pa nema, ovo je milina, raj. Ali su napravili to što su napravili, napravili su prvo da omrznemo naše simbole, naše stare bogove, nametnuli su to nekako hrišćanstvo i šta ja znam. Što meni zameraju, ja ne pripadam ni jednoj konfesiji, mene ne interesuje. Ja znam da je sve to laži, uopšte me ne interesuje. Uopšte me ne interesuje. I znam kako se desili, pričao sam da su posle Berlinskog kongresa nametnuli, stvorili, digli Nemanjiće zbog toga što je Metohija pripadala isključivo i tamo ima dosta ovih dvora koje su pretvorili u manastire. E, popovi prisvojili sve to za, a dozvolili ovima da grčka vjera postane rimokatolička. Rimokatolička nikad nije postala rani. Nikada. I islam je izmišljen tada. Šta pričaju oni Allah, Muhammed u 6. 7. veku, ma kakve žena, lupaju gluposti. I to se znalo, se strogo krije. Tek kad budu otvorili arhive i Vatikana i... Ja mislim da naši nemaju to sve dali Vatikanu. Tek onda može barem do nekle pravo istine. Ali zato je Hristina zapisana kod mene u moje knjizi. Kad si pomenuo Vatikan, postoje ljudi koji vode različite statistike i onda su zabeležili da je aktuelni papa tokom svog mandata koji još uvek traje, primjera radi u 4-5 puta svega pomenuo Boga. Pa vidiš, njihov Bog je
materijalno. Njihov, za njih je Bog Sveti Duh, a to je majka. To je taj negativan princip. Njihov, znači materijalno, njih interesuje isključivo lova. Kažu, čitao sam nešto, kad bi podelili po 100.000, milion evra, dolara, ostalo bi Vatikanu para još toliko da ne zna šta da radi. Pazi, svim stanovnicima zemlja podeli. Pa znaš koje je to bogatstvo? Gde god su otišli, oni su krali. Uzimali, prisvajali. I drugi su za njih, znaš, evo, oni, ti nam praštaj grehe i indulgencije, to je postalo sad i kod nas popularno, vidim i ovi idu u crku, daju tamo sve, ali dobro, oni dobijaju i kao neko ordenje i ja, bruka i sramota. Koji ova, što dobili sad kad je bio sretenski ustav, kad dobili, pa kako ih nije sramota? Stvarno kako ih nije sramota? Gde su ti heroji sa Košara? A dobro. Ne odlučujemo mi o tome. Tako da, možemo samo da pričamo, da promenimo, dok se narod, dok mi sami sebe ne promenimo, ništa ne može da bude. Ti si pomenuo i Kijev koji su gradili Srbi, nije neka tajna da smo boravili, da smo imali čak i dve države na, na tim prostorima. Kad je već došlo do tog rata, za koliko se on mogao okončati, jer znamo iz onu priču da je u prvih mesec dana došlo do mirovnih pregovora, onda je opet jedan Englez, bivši predsednik vlade, došao i rekao Ukrajincima da odbace sve to, čak su neke Ukrajince likvidirali, koji su učestvovali u tim procesima i rat je nastavljen. I vidimo da nije im donio baš puno dobrog. Pa, pazi, za njih su pravi Ukrajinci ili Rusi koji žive tamo topovsko meso. Što je njih baš briga? Oni su imali interes, otkriveno je da su imali bio ove laboratorije za proizvodnju svih vrsta agenasa, bojnih otrova, da su imali ovaj, proizvodnju adrenohroma. Šta njih baš briga? To je moralo da se zaštiti po cenu života, da ne izbije odmah. Rusi su sve to obelodanili. Sve su to obelodanili. Čujem, priča se za 3. Majdan. Da će Rusi da urade da svrgnu Zelenskog i ove. Ali ja sve mislim da će to da uradi Zapad. Jer Zapadu više ne odgovara, pazi, nikome ne odgovara, ovi su doživjeli poraz. Oni igraju samo da se kao Rusija oslavi, međutim, Rusija postaje sve jače i jače. Sve jače i jače. I ovo je sada demonstriranje novih tehnologija. Pazi, mnogi će da kupuju sada od Rusa. Jer imaju savremenu tehnologiju od NATO-a i svih zemalja i od Amerike. I to je borba za tržište. Pokazalo se da su Rusi uništili sve njihovo koje su poslali u... Pokazalo se da je zastarelo. Ima čak i ta priča o Sjedinjenih Američkih Država da će Ukrajincima poslati avione F-16, ali sa limitiranim radarom, sa ne tako ubojitim raketama i slične stvari, naravno naplatit će full paket, ali eto, u slučaju pada neće biti uvida u tehnologiju. Pa da, plaše se da Rusi odmah to otkriju ako nešto, ko će da dopune svoju tehnologiju zbog toga. Prvo, ovaj F-16 ima male točkove, ne može da sleti na... Njima trebaju ravne piste. Ko su hoja, kod ruskih aviona, može bre i na njivu da sleti, nema nikakvih problema. Sad nema puno ravnih pista. I problem je ovaj, odakle? Pazi, ni jedna država u, u okruženju neće smeti da svoj aerodrom iznajmi za poletanje. Jer odmah je automatski meta. I kako, pa za, oni bi dali odmah to na početku, ali prpa. Ne može to tek tako. Ja mislim da sledeće na udaru da će Moldavija da se pripoji Rusiji, da će Rusija da uzme tu oblast, ovaj, da sa Rumunijom baš bude ovaj, da se graniči i ovamo sa Bugarskom.
da će kompletno Crno more pripadne onda Rusiji. A šta ćemo sa Rumunijom? Pa šta znam, ja, kad bi nam, mi uzeli našu teritoriju koju je poklonio Pešovan Karađorđević, kad bismo mi vratili našu teritoriju, šta Rumunija, Mađarska bi uzeli jedan deo, šta tamo Poljska već s kim se graniči, Češka, ne znam, ja. Šta je Rumunija, šta je Rumunija? Oni isto imaju nametnut jezik. Sve govorilo srpski, pa onda dao Mirazov, ono. Tako da, po meni i Bugarska ne treba da postoji, sve to Srbije. Sve to Srbije. I Grčka, sve to. Znači, kompletna eksteritorija Juge. Možda Slovenci nam nisu po mentalitetu razlikuju se samo od nas, inače ovo sve treba Srbije da bude. I Albanija, šta je Albanija, izmišljena država, mislim. Sad se ispostavlja prema novim albanskim navodima da oni imaju istoriju koja je stara nekoliko hiljada godina. Da, oni baš, ta priča, pa oni su sa Sardinije i nije tačno da su oni negde tamo Albaniji sa Kaukaze, šta ja znam. Oni su sa Sardinije doveo ih onaj Đorđe Manijak, kad se ratovali Srbi protiv Srba, pokupio ih i oni šta, Srbi potopili brodove, nemaju da se vrate. Jer može mi da čuvamo stoku i cepamo drva, jebi ga. Kakve, koje oni istorije imaju? I onda došlo do asimilacije, mešanja, zadržali oni kao... Oni su sa Sardini. I oni su Čibuti. A tu ima, neće ljudi ja priznaju. Mi dok istinu ne saznamo, nema ništa od nas. Prvo istinu, da raščistimo. Jesi, jesi bio protiv Srba, jesi. Jesi ratovao, jesi ubio, ako si ubio, marš u zatvor. Ako nisi, evo ti živi bre tu. I nema više kakvi nacionalnih manjina. Nema nacionalnih manjina. Nema. Kako ih drugde u okruženju, nema nigde. Što mora u Srbiji da bude? I sad nacionalne manjine imaju veće pravo od mene. Ja ne mogu da imaju. Ja se, nemam ja ništa protiv, ali da budemo ravnopravni. Iste privilegije koje imaju oni, da imaju i mi. I što pošteno. Jeste, ali nije Đinđićevo. I pritom je suludo što nama nacionalne manjine učestvuju u kreiranju spoljne politike. Verovatno smo jedina isto zemlja po tom kriterijumu. Ma, ko ima, bre, mi ima da se pitamo. I oni kao, svi smo mi Srbine. Ko rođen u Srbiji? Srbin si, bre. Pa u Nemačkoj kad se rodi, on je Nemac, Americ je Amerikanac. A u Srbiji nije Srbin. Ne, pa ne, ali nisi Srbin, marš. Kratko i jasno. Nego mi Srbi, bre, praštamo, nema ni jednom, i mi i Rusi. Dobro, Rusi baš, ali mi Srbi, svima praštamo. Ukoliko Srbija povrati svoje stare granice, da li bi se onda potencijalno ograničila sa Rusijom? Da. Da. Mi smo bili jedno. Rusi i Srbi, to je neotuđivo. Mi smo bili jedna država svoje vremenom. Pa ko je stvorio tu Rusiju? Srbi. Srbi. I tu Ukrajinu Srbi stvorili. Pa onda neki fašisti, banderovci, to je već kasnije stvoreno pre Drugog svetskog rata, pa onda to zaživelo i sve to Srbija bila. Ih, kad bi mi vratili naše teritorije, svi bi, ceo svet bi govorio srpski. Što i treba tako da bude. Što nakaradnim jezikom, grlenim nekim, ili šta ja znam, ne razumeš, oni sami sebe ne razumeju, moraju da speluju da bi se razumeli. Ovako si rekao, dobro, imamo mi neke one sinonime, da, da, imamo neke pa se odnosi na ovo i na ono, ne veze to. Sve bi se to razumelo. Sve bi se to uegalo. A ne ovako, ja gledam sad svi, eto, Makedonci su. To stara Srbija od uvek bila. Sad više nisu ni Makedonci. Nego Severna. Severni Makedonci. Severni Makedonci. A što Severni Makedonci, nije mi jasno? A zato što im Grčka spori pravo na naziv Makedonije, jer ima pokrajina u Grčkoj koja nosi naziv Makedonije. Pa to je Srbija bila. Sve to, tamo sve je bila Srbija. Egipatski cigani. Za vreme Aleksandra Makedonskog, dok je bio tamo, obilazio srpske države po Aziji, ove dokone dame na Pirlitane, aha, da osete ono, a i ovi što su ostali da vide onu, i onda ovi dođeš i
kradoše, pokradoše na sve. Koliko su pobili Srba samo Grci? Kažu, prijatelji, kakvi bre prijatelji? Kakvi prijatelji? Evo, sve se otkriva, arhive, sve se otkriva. Menjali nazive i oni nam otali sve. Šta oni imaju, kako oni bogove, kakvi grčki bogove, kakvi filozofi grčki? Sve to Srbi bili. Sve Srbi. Ali dobro. Tu bi bilo malo zanimljivo i da uopšte pratimo sve naše ljude koji su menjali prezimena kroz istoriju. I to je ono posebno specifično za Albaniju, da imamo generacije Srba sa dvojnim dokumentima. U onim dokumentima koja nemaju pravo da pokazuju je srpsko ime i prezime, a u albanski ima skraćeno srpsko prezime. Pa šta je u Makedoniji urađeno? Bio Vić, Ski, ili Skar, ili vidi se na nadgrobnim spomenicima i odjednom. I još čudim šta je pa u Makedoniji progutaš isto Šiptar. Progutaš ih. Evo sad je i premijer, ili predsjednik vlade, ili predsjednik. Tako je, trenutni premijer do izbora je prvi put Albanac, ali šta je zanimljivo, spada u ekstremističku struju. A dobro. Svi su lepo živjeli zahvaljujući Srbima na teritoriji ex-Jugoslavije. Isključivo zahvaljujući Srbima. I na plećima Srbije su živjeli. I sad kukaju. Pa kukajte. Kukajte kad su vas par budala zapalile da... Da se osvrnemo malo i na tvoja saznanja, mada sve i pričaš iz njih, i na samu knjigu, prvo da krenemo od one bliže prošlosti, da li je Jugoslavija kao Jugoslavija ikada i trebala biti formirana? Nije. To je napravio ovaj mason, ovaj pešovan, Aleksandar Karađorđević. Znači nikada, sve je trebalo da bude Srbija. Čak i po ceni da bude ono Karlobag... Virovitica. Da. Čak i po tome da to je sve Srbija trebalo da bude. I šta on povukao potez? Koji potez? Posle, nakon Prvog svjetskog rata, Srbi, Hrvati i Slovenci se priključili kraljevini Srbiji. Šta su uneli? Ovo, a kad su se razgraničili, odneli su teritoriju Srbije. I šta oni, ko je tisućljetna istorija? Ko bre tisućljetna? Pa sve srpski kraljevi bili i tad banovi, sve to su bili Srbi. Sve Srbi. Ali pazi, oni se potrudili, napomenuh ja jedno, ovi naši iz ovog Sanu, Anusa, ono je pre Anus nego što je Sanu, nisu napisali ni jednu knjigu, a ovi su napisali na preko desetine hiljada, svi iz okruženja su napisali gde su isticali sebe. Oni, a sve pokrali naši. Šta su oni? I kad dođe neko, a mi smo, šta ste bre vi? Šta ste vi? Bili ste dok ste bili Srbi. Nakon toga ste niko i ništa. Pa imao najvic za Crnogorca. Kaže, Bože, obraća se Crnogorac, Srbima si dao sve, a nama ništa. Kaže, nije tačno. I vi ste imali. Kad? Pa kad ste bili Srbi. Kratko i jasno. Pa mi smo imali, bre, bez obzira, i da je bila Srbija, da nije bilo Karađorđevića, da nije bilo Tita. Mi smo imali sve. Sve. Čak podatak da je taj Mercedes ukraden odavde iz Beograda, iz fabrike. Nacrt sve. Mi smo bili mnogo jaki. Bili smo jaki zahvaljujući Obrenovićima. Kakvi Karađorđevići? Oni su kao i Nemanjići propast za Srbiju bili. I Nemanjići su poništili sve samo da bi bili glavni zato što su ih jezuiti, oni, eto, vode poreklo od Hristosa, eto, oni su, znaš, mora, uzeli glagoljicu, i to Grci nisu izmislili, to mi i napisali. I sad bio, ko što naši sad koriste engleski ovde, francuski, šta ja znam. A koliko je uopšte stara grčka istorija? Grčka istorija? Tačnije, mislim, oni kažu stara i grčka istorija, jer spominju ali... Antička grčka, ali zašto? Da, grčki narod kao narod, koliko je star? Oni? Pa kad smo ih mi stvorili. Šta oni, ja ti kažem, kad je u vreme, oni su imali Atinu kao samo, to im dali, znači, to čivusko pleme.
Međutim, oni su se razmnožavali, ko što su se Šiptari razmnožavali u vreme Tita, dole na Kosmetu, znaš, bilo im dozvoljeno. Razmnožavali se i onda progutali su Srbe tu. Šta su oni stari? Pa, ajde recimo, nešto pre ulaska zemljene ose u sazvežđe ribe, ali nisu ni tad oni bili nešto razvijeni kao. Tek su kasnije ojačali, nakon hrišćanstva, znači nakon Hristosa, počeli su da jačaju jer oni su zagovarali to. I Vizantija nije postojala. Ali su svi uhvatili to da, znaš, i onda pratili kao evo ovo ono, i onda su jačali, prisvajali i filozofe i, znaš, nemaju oni neku dugu istoriju. Jer oni su i stvoreni, pa isto posle Balkanskih ratova su oni nešto iščačkali. Ko je vladao? Kaže, oni Turci, nisu Turci vladali, Srbi su vladali. Turaka nije bilo, mi smo ih stvorili. Jer ja pričam, ja kažem, jezik odaje sve. Što bi na teritoriji koju sam ja osvojio govorili jezikom domaćina? Nema nametnuš svoj jezik i svi govore turski. Ko govori u Srbiji turski? Niko. A u Turskoj 20 miliona Srba govore srpski. I? Pa Srbi su bili ovde, ali i Srbi preko Drinci. A ono što sam pričao, na Kosmetu, tvrtko Kotromani smo ti Lazara Hrebljanovića. Lazar je zastupao grčku vjeru, to je današnja rimokatolička, a tvrtko je zastupao pravoveri. Od tog pravoverja su napravili miks pravoslavlja i islam. Pre nego što mi napravimo našu tradicionalnu pauzu, osvrnuo bi se na još jedno pitanje koje mi je stiglo juče. Poslao mi je jedan momak koji je Srbin i živi na teritoriji Istre. Da li znam šta je sve rađeno sa Srbima na tom području? I kakav je srpski istorijat na podneblju Hrvatske? Ha, kakav je? Tamo živjeli Srbi. Bili su druge vere. Katoličanstvo im je bilo bliže, znaš, i nametnuto im katoličanstvo, a sve Srbi. Nemaju oni ništa svoje, i Hrvati današnji, ništa svoje nemaju. Apsolutno ništa. Imaju od ovoga Ante Pavelića, Stepinca i ovo. Inače, ništa svoje nemaju. Apsolutno ništa. Znači, sve su Srbi bili. Srbi su i u Puli gradili one amfiteatre i sve to Srbi pravili. Ali Srbi, kad su bili tamo po 20 kusur metara, znači datira jedan period od 4000 godina, datira sve to. Ali Hrvati kao Hrvati nemaju ništa. I sve, pa kako se zvao Zagreb? Srbinovo. Jesi zvao Srbinom? Ješ tako? Da, to nije mala stvar. Kroz imena naselja se često može naslutiti istoriju. Promenili oni, menjaju, mislim, uništavaju, prave grešku. Hrvati su napravili najveću grešku što su izbacili ćirilicu. To im je katastrofalna greška. Oni su sami sebe osakatili. Sami sebe. Zato ne razumijem, zato dolaze ove, mislim, u Srbiju, u Beograd. Prave greško što dolaze u Beograd, sada dođu u Smederevo, malo ove gradove okolo, da vide šta je živo, šta je Beograd. Tu nalete na ove budale kao neku elitu. Nije to to. Nastavljamo tamo gde smo stali pre nekih desetak minuta, malo osveženi i okrepljeni. Da li postoji osveženje u samim državama kada se zameni njihov lider, zato što je ova 2024. godina svetskih izbora? Pa oni su već pripremili ko će da ih zameni, to se već zna. Ali, pa i naravno, šta glasa kad se zna unapred ko će da pobedi? Ali očekujem ipak da dođe do značajnijih promjena, jer narod neće više da trpi. Ima onih, nisu možda probuđeni sa te duhovne strane, ali sa te materijalne strane su probuđeni. Prvo i prvo, Evropa i Zapad će da osete nemaštinu i već osjećaju.
I onda će da se probude i onda biće teško, mada pobedom Le Penove u Francuskoj ništa se ne bi dobio. Eto, to je, drago mi što si to pomenuo, zato što smo imali u Italiji pobedu desničarske strane koja je po dolasku na vlast postala levičarska. Neće ništa da se promeni, bez obzira bili levi ili desni, ništa se ne menja. Ne menja se dokle god smo kolonijalne države. To je ono što ja predlažem. Dajte da srušimo taj kolonijalni sistem, da postavimo obična prava, izgradimo zdrave temelje, pa posle neka bude nadogradnja. Nisam ja za to sad idemo da se ubijamo. Ja sam protiv toga, ja sam protiv svih vrsta vidova ubijanja. Ali dajte na jednostavan način, bez ispaljenog metka, to može da se uradi. A to je ono što Svesrpski sabor predlaže. Nego ljudi, vole ljudi da budu glavni, pa to ti je. A ja, znaš i sam, ja nikada sebe nisam predlagao. Ja sam ja tu jedan od glavnih organizatora i sve. Ali narod odluče. Ja sam uvijek predlagao pametne ljude, umne ljude koji su bez mrlje. Koliko imamo takvih danas u Srbiji? Pa imamo mi, stvarno imamo pametne. Imamo pametne i stvarno poštene koji ne stavljaju sebe u prvi plan. Malo zvuči kad ja pričam da sebe stavljam u prvi plan. Ne stavljam ja uopšte sebe u prvi plan. Uopšte. Ja sam tu samo za organizaciju. E, umešao bih se ako. Inače ovako. Ko će da vlada narodom? To je samo onaj koji ne zna. Pa hoće da... Jer misle svi ti koji žele. Sad ću ja da, ono, apadrapa je, znaš. Kako vi... Pa ne može, tako i ne mogu više da dođu na vlast. Kad se postavi zdrav sistem, temelj, nema šanse za tako. Ranije se dešavalo, kad se završe izbori u Srbiji, da se naprave određene koalicije koje nisu prirodne, ili da neko pristupi jednoj stranci, pa ta takozvana preletanja i ti nazivi preletačević, ali možda prvi put u istoriji imamo da stranka koja je bila u očima javnosti ekstremno opoziciona, se deli na 55 tabora i svi oni ljudi koji su jedni druge nazivali braćom pred izbore, sada govore najgore moguće stvari. Pa mi, Glas iz naroda je dokaz. Sam pričao ja o tome da od toga neće da bude ništa, da je ovaj običan šarlatan i trojanski konj. Neće ništa da bude. Kad sam ja video onu skupinu, kakav Dragan Stanović, rod, kakav bre rod. Kad sam vidio njega, ovoga, Nestorovića i druge, koji su bre oni? No su smešni likovi. Šta znamo o tim ljudima uopšte? Pa malte ne ništa. To su nevjerojatno velike anonimusi kojima izbacili su ih medije, jer tako, bili su gosti tamo ovamo i te odja, eto, oni su, oni pričaju, oni... Ispostavilo se da sam bio u pravu za sve koje sam nazvao govnarima, pokazali se da su izdajnici. Počevši još od Boška i Obradovića i Mladena i ovoga 1389, Miše Vacića, onog Rošovog Maligurskog, onog Gujona i sve se pokazalo da je tačno što sam pričao. A mnogi su me pljuvali. E, ti, eto, oni, šta oni? Pa kad se budu uverili ko je Novak Đoković stvarno uskoro... Šta misliš da će saznati? Tačnije, izvini, ispravit ću pitanje, ne ide šta misliš da će saznati, nego šta znaš da će saznati? Pa ono što sam ja govorio. Šta ima tu? Šta? Ne, ništa nije sakriveno. Ništa. Što ga dižu i ovo, pa kad otkriju da je ovaj, tek će da vide, da je satanista pripada toj grupi, on pripada tom novom svjetskom poretku, tu nema šta. Tako da, tek će da ga pljuju. Oni su nam najavili svašta. Imamo toliko dobru ponudu da ne znamo šta bi čovjek pre trebao da izdvoji, počevo od tih automobila na te litijumske baterije koje se nisu baš pokazale sjajno, tačnije pokazalo se puno lošije od tvog Passata koji je ispred i 1.9 TDI motora, a
I dalje se insistira na tome da se to eksploatiše u ovoj zemlji, mada nema neku budućnost. Gledaj, se vjerujem šta od litijuma možda se zaradi ovo ono. Pa u Nemačkoj ima litijum, što Nemačka ne vrši iskopavanje. U Nemačkoj postoje groblja ovih litijumskih, ovih elektroautomobila, pa što to groblje, šta će radi, deće? Deće? Pa znalo se i pre pojave, početkom 20. veka, da je postao automobil na baterije i šta ja znam. Pa što nisu eksploatisali? Pa zato što nije ekonomično. I sad se pokazuje, što se guraju da, šta će nam to? Šta će nam? Za sada je, ako već hoće nešto, kao nema zagađivanja, ovo više vrši zagađivanje od bilo čega, što ne serviraju, ne daju na uvid, ne naprave, a zna se da postoji motor na organski pogon. Zašto? Zašto? Ako žele dobro čovečanstvo, što seku šume, što ne pošumljavaju, što ne zasade celu Srbiju konoplju, kažu neki droga, ba ne pravi se droga od konoplje. Ali ljudi, ne bi nestalo bi onda i nafte, ne bi trebalo. Gorivo, sve možemo od konoplje. Automobile, ne treba ni metal, od konoplje sve može. Garderoba od konoplje, sokovi od konoplje. Sve, apsolutno od konoplje. I koliko stvara zbog CO2 konoplja, koliko koristi i proizvodi onda kiseonik. O čemu mi pričamo? Jok, prdež krave uništava atmosferu, pa pobiše silne krave, sad nam uvoze, pitaj Boga, evo vidim, 3D štampaju meso. E, alo, ne želi niko dobro narodu. A oni nas muče kao najveći sadisti. Jer jednostavno, kažete, depopulaciju, na koji način će da napravite? Na koji način? Pa ako hoćete da nas pobijete, bre, lako odeš u ime ove bazeni za vodu, ovo što... Tras, jedna kap, ceo grad mrtav. Ali ovo je sve nešto sadistički. Malo te, pa onda ti daju lekove, ispituju. Šta oni u suštini traže? Traže večnost. Večan život. Za sebe. Pa normalna stvar. Da otkriju šta, na koji način, koliko će da prežive. Rade eksperimente. I to rade legalno. Tu smo čak imali nedavno jednu situaciju da jedan, a kad moram tako reći, ultrapopularni manastir u Srbiji koji ima doslovno više milionske prihode na godišnjem nivou, da tražio financijsku pomoć. I, gledaj ovako, ja sam bio, kad je Velja bio ministar, ne znam zašto bio ministar. Saobraćaj. Nije posle, u vladi, ne znam, nije ni bitno, poslednji mandat što mu je bio, dva popa su došla da traže pare. Dode on 30 miliona evra, kako to nije ništa. Kome bre daješ? Šta u tom tumanu? Ako hoće da idu, nek idu na onaj stari deo. A ovo, ovo je sve biznis. Sve biznis. Prvo treba da shvate da te crkvene osobe nikome nisu pomogli. Pazi, ima možda, evo ovako, na dve ruke da nabrojiš koji su i pošteni. A ovo drugo, sve apa drapa. Znaš tako? Evo vidim sad plasirali jedan priča, stavili neki kratki klip kako je Kačavenda bio ovo ono, onaj vladika, kako ovo ono. Ja čujem od ovih koji ga znaju, kad ga odbacili, nema više apa drapa, počeo. Što nisi dok si bio tamo priča? Evo iz Vatikana sad servirao tajne. Stani bre burazeru, to je isto kao Višekruni ili onaj Savić, kad ga skinuli sa one stvari, pa oni bežali kao, kad ih vratili u okrilje ovog Savića, onda sve okej, a pljuju. Pa reci bre čoveče, koji ovog Petruševića sad forsiraju, kao on je postao glasnogovornik dunđerista, koliko sam čuo. Forsiraju i Miroljuba. Pa on zastupa judeo-hrišćanstvo. Svi su oni podmićeni, kupljeni, čak i Lučić.
Jednog on cepter sad, kao on je voditelj, ima šta, njegova je služba. Ko te bre obaveštava? To što se čuo od Neđe, od ovih njegovih... ne znam, da, kažem, e ti, pa eto, ja znam ljude, znam i mogu da pričam. Treba li naterati, to si dobro rekao, znaš ljude, ali je još važnije što si među ljudima. Treba li naterati sve te koji su na nekim položajima da dnevno provedu bar 5 sati među običnim ljudima? Pa zašto nekoga terati? To je po meni silovanje, a kršenje slobodne volje. Pa izađe kao ja, bre čoveče, ja sam stalno sa ljudima, ja sam dostupan svakome. Zove me ljudi zbog ovoga, zbog onoga, zbog... Sad počeli videli, mazal sam se, znaš, pa sam stavio slike na fejsu i oni, ja kažem, ali nije moma, nije me moma mazal, pošto moma je momina čorba, ovaj. Ja kažem, evo, dao sam im, evo, pravite sami. Ja. Ali objasnim sam ipak kako da rade, da ne prave rane, znaš. Mažite se ljudi, šta? To je vrlo prosto. Evo vam pa se mažete. I ja sam sam napravio pa sam se mazao. Šta nam je dovelo, i to je takođe važna tema, pomenut ćemo naravno i kako se ljudi mogu informisati do sve većeg broja oboljenja. I ne samo kožnih, nego i kancer je nešto što podrazumeva se danas da će svako u određenom momentu života umreti od kancera. Ne, možda sve to izlečivo, mislim, mahom se dobija od ovih lekova. Odjednom se pojavile sad strašno epidemija malih boginja. Alo bre ljudi, šta vam je? Ranije se znalo, neko dobije male boginje, svi tamo kod tog deteta, svi preleže isto vremenu, e, to je imunitet krda. Tako se dobija, ono je ono, ne, ja o to on ima, šta vam je bre ljudi, alo. Vratite se prirodi. Naterajte decu da stave mobilne, da stave kompjutere. Naterajte ih van. Kad je lepo vreme, bosi neka idu, nek se pentraju po drveću, će padnu. Pa šta ako padnu? Šta ako se oderu? Ako... Ali stiču imunitet. Priroda, nek se povežu deca s prirodom. Ne mogu roditi. Ja umoran sam, ja... Šta ne možeš, bre? Izvedi dete, bre, van. Izvedi dete, posveti pažnju, odi u prirodu. Odvedi dete na pecanje. Biće na reci. Odvedi dete u šumu, igrajte se tamo, vrištite, zezajte se. Valjajte se po travi. Ma jok, vedi bre. Ne, mi dok se ne okrenemo prirodi, ništa neće da bude. Hrabri su iza tastature neki nikovi, ko onaj što hakovo tamo... Neki nikovi, prekrivena lica, maske. Šta bi, izađe ovako javno kao ja. Da, on me je proglasio za satanistu. Zbog mene? Ne, zato što mi je čovjek mi je pisao mesecima da dođe u emisiju. Ja sam mu stvarno dobronamerno rekao da mislim da nije sve kako bi trebalo biti na nekim možda talasima moždanim i onda... je kačio da sam satanista, Luciferov, ratnik i tako nešto. Ma daj, smešni su. Pa i mene proglašavali i to u početku sad više ne zna ni šta da kažu. A me baš briga, ja ne obraćam pažnju uopšte. Sve ima dobro. Ja sam rekao javno, ajde dođite, imate najmanjin broj šta imate, nazovite, hoću ja da učestvujem u emisiji kad bude Sloba Živković, dođite bre. Dođite, šta se krijete, lako napišeš tamo, a ti si ovo ono, i što ja bi odavno, kad bi obraćao pažnje šta budale pišu. To za mene sve budaletine. Oni se znaju, hrabri, udvaraju se preko tastature, Facebook, šta ja znam, ove stranice društvene, a kad se sretnu, ni zdravo ne kažem, stoji ste bre, beži bre. To je isto bolna tačka ove zemlje, kako povećati natalitet, sem onog jednostavnog praktičnog. No kako, oni su bre, svi virtualni švaleri i seks, ali što se nataliteta tiče, vrlo jednostavno. Svaka koja rodi prvo dete, da ima određene beneficije, 7 godina ne radi, a ona ima da se stara o detetu. I da dobija punu platu. Koja rodi 2, 14 godina, 3, penzija.
A ako hoće da radi, neka radi, inače ima penziju. Tako treba. A ne, ovi dobijaju drugi, ovi dobijaju tamo, gledam, po 300.000, 3.000 evra, čujem, dobijaju. A Srbe ne može, ne može. Oduzimaju decu umjesto da daju, jer nema, jer su zdravi, uz majku su, uz oca. Daj im, bre. Daj im, neka imaju, obezbedi im da rade, obezbedi im krov nad glavom. I zato ovi neće da rodi. Ja, ne mogu ja. Šta ne možeš, bre? Šta ne možeš? To je prirodno da budeš majka, da rađaš. To je prirodno. Ali one bolje, a, ja, macane ovo, ono, ovaj, idu, pa ako vide da neko lud, mislim, blesav, glup, lovan, sad će ono da se uvali, da mu rodi dete i, znaš, i onda se razvedu, alimentacija, uzimaju sve i to zakonom, bre, treba neke stvari zabraniti i ukinuti. A ranije je bio porez na neženje. Pa i treba uvesti. Pa zar nije bruka i sramota 40-50 godina da ga izdržavaju roditelji? Zar nije bruka i sramota? To je ono bilo, ja, ajde sine, u 12 sati ljubi ga majka, će ja zakasniš na fejs. Pusti to. I uvesti obaveznu vojsku. Ako ništa drugo, naučit će se jednom redu i disciplini. Naučit će se. I ojačat će i telo, i duh, i... Bez ono da sveštenika bude, čuo sam, traj i sveštenika ovaj u bolnici kad si da imaš... pa ljudi moji... Ma da te priča za vojni rok na kraju izgleda ipak nešto. A to je samo dizanje džepa, ma da, ma da. A treba ga obavezno uvesti i za muškarci i za žene. I za muškarci i za žene. Žene koje idu 6 meseci, barem nek se nauče i one jednom redu i disciplini, a za muškarce godinu dana, bre, tamo, da vidiš šta znači, da se naučiš svemu. Pa ne ovo sa kilovom nekako. Kad ja... Mogu sa svojih već 70 godina, mogu da kažem, pošto sledećeg meseca ulazim, puni 69, ulazim u 70-u, mogu neke stvari da radim još uvek. A ovi klinci mi, ja, pa ne valja to. Ali to namerno se stvaraju ovaj debili, a oni svoje, svoje deco, ove debile idiote, guraju da bi vladali. Pa neće narod do veka da trpi. Ako ništa drugo, moja generacija će ja promeni sve. Tu imaš i onu priču, nije ti nepoznanica da ljudi koji kontrolišu tehnologiju i slične stvari svojoj deci brane pre 15. 16. da to... Upravo tako. Zašto? Pa znaju da nije to dobro. A sve to pomama, mislim, ne bi trebali da rade onda to. Ali pare, puste pare, pare, pare. Pa idi, brko, Pantić, jer Pantić beš, pare, pare, evo vam pare. Ovi sad za lajkove. Mislim, smešno. Baš sve je smešno. Ali za ribnikar da se vratimo. Sve to bilo satanističko. Ja sam to odmah i rekao. Odmah sam i rekao. Sad se ponovo vraća ta priča i aktualizuje se. Evo sad. Jesu, žalosno je deca neka, ali šta će ta elitistička škola u Beogradu? Pazi, tu se neko nekom izamerio, garantovano. Onaj mali da pucam, aj bre, nema, budemo smešni. Profesionalnost je ono odradio. Što nisu, ovaj, ma, neće da pričam. Na to, neće. Jednom neće ćemo da saznati šta je sa tim detetom i sve, da. Na saznaće se. Misliš eventualno, eto, samo apropo te teme, da je Kosta u ovom momentu u Srbiji ili ne? Ne, nije, nije. Ja mislim da odmah ovo sve priče za malu decu i... A dobro. Bitno da ja ne učestvam u tome. U stvari, svi mi smo učesnici zbog nekih stvari, ali... Što sam ja rekao, kao je, pa ajde idemo. Pa ako nemoj će izađemo na stotinak, će nas graze kao govna. Ovo, i šta smo radili? Ništa. Ja kažem, ljudi, ajde menjajte sebe. Prvo sebe promenite. Kad drugi vide da vi blistate, da... Počet će onik, zašto, kako to, na koji način, ko što mene pitaju. Ja sam im rekao jednostavno. Način je vrlo jednostavno. Promenio sam sebe.
da pomenemo ono u čemu si direktno učestvovao i učestvuješ, to je tvoja knjiga Sloboda. Da, jer mogu da pokažem? Uvek. Evo, knjiga Sloboda, Slovo Slovo, Ispoznanje Stvaraoca, nalazi se Gordije Čvor, ne ono što su oni prikazali za Aleksandra Makedonskog, jer to je isto podmetačina. Ovo su dva sina Nina Belova, biblijskog Noja, Niva i Nisa, Niva osnivač Smedereva, Nisa grada Niša. Ovde su vam i simboli Ljiljana i Božura. Što crkva odbacuje Ljiljane, meni to uopšte nije jasno. A kod svih ovih kraljevskih porodica Ljiljani dominiraju, čak i kod naših svoje vremena, ali dobro. Kod Romanića. Ma, to je priča, ova knjiga je neophodna, mogu da je naruče preko mene ili preko Demijana Ahila, da na Facebook nalogu. A to je za duhovni rast i svako novo čitanje vam je stepenik ka nebu. Jer kao što Milan Vidović, on je bio recenzent ove knjige, reče da je višeslojna i jeste višeslojna. Tako da ja preporučujem, pa ko hoće, preko mene ili preko Demijana. A tu su za fizičko zdravlje biljne kapi ili biljne tinkture bočine. To vam je antiparazitni program koji pod garanciju uništava sve parazite i jašce, izbaca ih iz organizma. Tu je Tinex koji podiže imunitet i poboljšava cirkulaciju. Za mnoge je dobar i ko to koristi, nema bolesti. Ne utiče ništa od ovih što oni pričaju, to nema bolesti. A to su i kapi za oči da bi bolje videli, da bi progledali. A kome treba kostoloma da ih dovede u vinklu, sad ćemo mi kod Bojana Antića. Tu vam je on na kružnom toku, ulica Ivana Milutinovića, tu odmah na uglu se nalazi. Pa ko voli, nek izvoli, broj telefona znate da ga ne pominjem stalno. Znaju ga svi i zovu me ljudi, zovu me i naša dijaspora i tako da... Tako i treba. Tako izgleda i treba. Slobo, hvala ti puno. Pa i tebi hvala, nisam napomenuo, ovih 5 sati me kidnapovali vanzemaljci, znaš, ne znaš šta mi radi. To ćemo u sledećoj emisiji detaljno obraditi. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji.